Da li se rađanjem jedne nove države i nacije rađa i nastaje nova umetnost? Šta se promenilo u svetu pokretnih slika u proteklih 30 godina? Kako su se razvijali žanrovi i kako se menjala umetnost? To zna pisac i filmski kritičar Dragan Jovićević, koji je pre nekoliko dana javnosti predstavio svoju novu knjigu Nacija i žanr. I on je moj gost ovoga jutra. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hoćemo odmah na početku da razjasnimo kakve veze ima nacija i žanr. Ima utoliko veze što su se zapravo mnoge nacionalne teme koje smo mi živeli ovde ovih poslednjih 30 godina, živamo još uvek, pretopile u umetnost filma. Pretopile su se umetnost naročito. Međutim, mene kao filmskog kritičara interesovao film. Time se i bavim, to sam i studirao, između ostalog, da ne širim sad tu priču, nego hoću da kažem, prosto ja sam pratio tu uzročno-posledičnu vezu između onoga šta se dešavalo na društvenom planu i šta se dešavalo na filmu. I šta se u proteklih tih, ajde da kažemo, 30 godina, u kom smo bili žanru, gde smo danas? Evo ovako, to se dosta menjalo. Znači, mi smo imali te turbulentne 90. i tu opsesiju tim ratnim temama. U prvoj deceniji 21. veka smo bili opterećeni pitanjem egzistencije, tranzicije, pa i politike, da bi onda došla ova druga decenija kad smo krenuli da istražujemo nešto drugo. Ali čekajte, ovo prvo što ste pomenuli, evo sada šta mi pade na pamet. Imali smo Lepa sela, imali smo Rane. Imali smo Ubistvo s predumišljem, Podzemlje. Imali smo dosta filmova koji su se upravo ticali, ajde da kažem, kako je prethodni sistem, baš svi filmovi koje ste naveli. Kako smo živeli, da. Tako je, kako je taj prethodni sistem zapravo uticao, šta se zapravo desilo 90-ih i kako je došlo do tog i rata, a i kako smo ga... Mi smo imali tu jednu neverovatnu godinu, recimo 95. na 96. kada su izašli Podzemlje i Lepa sela i Ubistvo s predumišljem. To je gotovo, evo iz ove perspektive, neverovatno da smo u toj godini, setite se, tek smo bili izašli iz... U stvari nismo još bili izašli iz akcije, ali iz one hiperinflacije i bili smo još uvek... A bili smo još uvek u tome. U tome. Imali smo tri tako velika filma koje su govorile o tom periodu. I onda... Prelazimo, više nismo u tom žanru. I onda dolazi 21. vek, da. E, u 21. veku na planu žanrova se inače dešava, mislim, mnogo ranije, ali prosto je tu vidljivije, jeste to brisanje žanrovskih granica. Znači, žanrovi se na filmu pretapaju, ovo i ono. Međutim, na planu srpskog filma ne da samo nestaju granice žanra, nego se usvajaju i te teme koje postaju žanr za sebe. Znači, to su upravo problemi mladih, problemi tranzicije, problemi egzistencije, pitanja politike, kako ćemo opstati u novom... A ratnih zločina imali smo... Imali smo kasnije... Jel sam sad previše unapred otišla, imali smo Daru iz... To je već druga... Da, sad pričamo o samom početku. Taj početak je jako bitan. Setite se samo koliko puta je država menjala i imena i granice tokom, znači na samom početku, posle samog bombardovanja, samim tim filmovi su to pratili. To su bili različiti uradci, da kažem. Nije to uvek bilo, nisu to filmovi jednakog kvaliteta, nisu bili ni produkcijno približni, ali su se ticali jednog momenta kako ćemo opstati sada u novu uspostavljenom državnom sistemu. E, to je veza između nacije i žanra kojom sam se ja bavio. Pa, pošto se dugo bavim i novinarstvom i filmskom kritikom, mene to prosto zanimalo i kao nekoga ko to aktivno prati, tako da ta studija je, eto, da kažem, spontano proistekla iz tog mog rada dugogodišnjeg na filmu. Dosta se od prve knjige Krugovi i kletve promenilo. Promenilo, da, prošlo je. Hajde sada, to mi je nakon toga ulazimo. Vi završavate na kraju vaše knjige, nalazi se i poglavlje koje nosi naslov Ogledi u nacionalnom žanru i tu ste stavili dva filma Teret i Daru iz Jasenovca. Pa da. Sad već pričamo o novom vremenu. U tom novom vremenu žanr se ne tiče samo filma. Pretapa se, izlazi iz tih granica i postaje jedna onako društvena debata. Setite se samo šta se desilo s oba filma, kakve su lavine izazvali jedan i drugi film. A filmovi kao filmovi zapravo nisu imali toliku gledanost ni recepciju kod gledalaca. Pre svega mislim na bioskop. Ne pričam sada o televiziji i ostalo. Dakle, Dara iz Jasenovca nije ni stigla do bioskopa, a Teret je prosto, mnogo više se pričalo o filmu
dok nije došao u same bioskope. Dakle, te nacionalne traume su se prosto prelile u umetnost filma. I region prati taj trend. Apsolutno da. Imamo i Kovadisa i da. Jeste, slažem se. Samo što mene nije toliko interesovao region. Mislim da je Srbija već, da vam kažem, mi smo inače produkciono jedno jako bogata kinematografija. Bili smo čak i u toj prvoj deceniji 21. veka. Ne znam da li znate podatak, ja mislim da je 2007. godine u Srbiji proizvedeno čak 18 filmova, čime je u istočnoj Evropi posle Poljske bila druga zemlja po produkciji. Sada tokom korone isto... Isto, stalno imamo taj trend, sve više i više filmova, tako da ta debata se širi. Evo sad u ovom trenutku imamo jedan onako vrlo zanimljiv korpus filmova na repertoarima domaćih. Da, sada smo u sadašnjem trenutku. Da, sada pričam u ovom aktoru. Tu je Toma. Tu imamo jednu potpunu žanrovsku raznovrsnost. Znači imamo biografski film Toma, imamo dramu epohe, kao što je Nečista krv, imamo istorijsku fikciju, Pucnju u Marseju, imamo jedan krimić čist, Južni vetar 2, psihotriler Jedini izlaz, evo za koji dan stiže čist horor Vampir. Tako da, ovako, samo kad sam vam nabrojao ovih prvih filmova, što nam je... U kom smo sad? Sad smo u jednom potpunom rasterećenju tih, ajde da kažem, tih traganja za nacionalnim identitetom, u tom smislu šta nam se zapravo desilo. Postoji jedno potpuno rasterećenje od tih tema i jedno, ajde da kažem sada, lutanje domaćeg filma i okretanje ka jednom komercijalnom, u stvari repertoarskom sadržaju. A da li će to dovesti do toga da se kanališe i definiše kao što smo nabrojali sada u jedan opet... Ili to ne mora da bude slučaj? Ne mora da bude slučaj. U stvari, jako je bitno da prođe neko vreme da bi se napravila jedna objektivna distanca. Konkretno za ovu knjigu ja sam imao nekoliko verzija tokom ovih nekoliko godina. Međutim, naravno, u jednom trenutku sam morao da je završim. Pa mi se prosto učinilo dva filma koja su tako bila slučaj za sebe, kao što su Teret i Dara iz Jasenovca, daju to finale koje meni bilo potrebno i koji ide u korist, pogotovo što su, kao što znate, potpuno suprotni film, mislim, opozitni. Ali, naravno, ta priča može da se prati i dalje. Ja sad ne znam da li ću ja time da se bavim, pošto već mi je mnogo trebalo, kao što vidite, knjiga. Vidite koliko filmova izašlo. Jest. Dakle, prosto je to, evo, ajde da kažem, ja sam ovom knjigom hteo da pokrenem tu temu, da se malo promišlja o nacionalnom filmu i nacionalnom žanru, baš zato što smo mi kinematografija koja pruža jako puno jednu neverovatnu raznolikost u... ne samo produkcijnom, stilsku, estetsku, pa i žanrovsku. Tako da, eto, prosto može i na taj način da se sagledala film. Ja sam sada prvi put zapravo osvestila to, nacija, žanr i tu povezanost. Pa, zapravo, pre mene to nije niko ni radio. Ja sam krenuo od te ideje, znate, tu postoji jedna ona osnovna ideja da kada nastaje nova država, nastaje i nova umetnost. A ta umetnost nosi baš odlike i same države, znači njene boje, njene zastave, odlike njenog grba. I prosto sam teo da vidim kako su se te odlike nacije pretopile. I odlike načina života na koji živimo, kako živimo zapravo u toj takvoj državi, pod takvim granicama. Jest. I... možemo li sada da, možete li da nam, sad smo, celom ovom pričom mi smo zapravo negdje definisali šta je žanr, a možda i nismo. Možete da nam date definiciju žanra? Kako se definiše žanr? To je inače, da vam kažem, žanr je jedna osnovna metoda klasifikacije filmova. Dobro. Međutim, on je prosto jako težak za definiciju, baš zato što se sami teoretičari nisu mnogo složili. Ja dajem baš na početku jedan pregled šta sve može bude žanr iz uglova raznih teoretičara koji se uopšte ne slažu. Znači, ne samo da daju različite žanrove, nego daju potpuno različite klasifikacije filmova. Ono što sam ja hteo dodatno da unesem kao faktor nestabilnosti jeste to što sam ja izmislio žanrove. Jer Rick Altman jednom rekao, eto, kao žanrovi, o njima svašta se priča, ali niko ne zna šta, i onda filmski kritičari uzimaju postojeće žanrove i pričaju o njim. Mislite na nacionalni žanr? Mislim inače na žanr. Ja sam krenuo da izmišljam svoje žanre. Koje? Pa eto, izmislio sam upravo to što sam vam rekao, znači egzistencijalni, tranzicioni, politički film, vrlo specifičan za Srbiju. Zatim imamo neke trendove koje sam ja proglasio žanrovima, kao što su sportski film, kao novi film nostalgije, ili garažni film. Jedan film je potpuno underground, drugi filmovi su jako komercijalni. Zatim, tu je došao jedan čitav trend filmova, setite se samo Tilva Roš, klip, Vlažnost, Pored mene,
varvari. To sam ja proglasio filmovima postkolonijalne generacije. Znači, čekali smo da vidimo šta će ta generacija koja je rasla 90-ih da kaže o vremenu u kome živimo danas. Sve to do tog jednog novog filma komentara, gde su zapravo autori ujedno i politički komentatori naše zbilje. Naprimjer, Dobra žena Mire Karanović ili Enklava Gorana Radovanovića ili Ničije dete Vuka Rašamovića. Dakle, ja sam na drugačiji način malo klasifikovao filmove, proglasiš ih nacionalnim. I za Bibirilinom čoru. Pa malo morao sam. Malo, da. Pa da, ja inače mislim da nema, jel da, umetnosti bez provokacije, tako da. Kažite mi kao filmski kritičar, ste gledali Tomu? Jesam, naravno, da, i to na premijeri u Nišu. To je jedan veliki biografski film, kao što sam malo pre rekao, govori jako dobro o vremenu, jednom prošlom. Ima tu divnu konekciju, pošto se jel da Tomin život završava sa početkom upravo tih nacionalnih previranja 1991. godine. To je jedan onako dosta dobar spoj i to je onako u tom jednom smislu urađeno kao jedan veliki film velikog zamaha, komercijalni, bioskopski. Ja bih jako volao, ja se sećam kad je u prvih 5 dana zaradio, zapravo privukao 100.000 gledalaca, ja sam tad i rekao baš Bilogrliću da ja i mislim da će ići ka milion. I bio bi, i ovo je istorijski trenutak zato što je, kao što znate, bioskopi su smanjenim kapacitetima, a film je nezaustavljiv. I to bi stvarno bio, čak i da ne dođe do tih milion, mislim da je ovo jako veliki zamah za jedan film. Koji biste domaći film pod obavezno preporučili mlađim generacijama da pogledaju? Mlađim generacijama, znači ove generacije koje nisu gledale filmove 90. Tako je. Pa ja inače iz tog perioda najviše zapravo volim taj film Ubistvo s predumišljem. Mislim da je Srđan Dragojević uradio fantastičnu stvar sa Lepim selima. Na neverovatan način je spustio tu ratnu dramu na nivo te jedne, ajde da kažem, satire. Tako da su to recimo dva filma koje bi ja rekao nekome ko sada počinje da se bavi filmom, da su to domaći filmovi koje prosto mora da pogleda. Naravno, tu je i opus Želimira Žilnika i recimo njegov film Arboles, koji je isto stvarno neverovatno. Meni je u stvari upravo ono što sam vam rekao malo pre, koliko je potrebna ta vremenska distanca. Ovo sada kad pogledate 90-ih, mi smo imali zapravo jednu neverovatnu kinematografiju u tim godinama i tim uslovima. I ta vremenska distanca je dobra da se na drugačiji način sagleda jedan period, a i sami filmovi. Živo me zanima koji je omiljeni film filmskog kritičara, kao što ste vi. Koji film gledate više puta? Jedan jedini najbolji film po vama? Ne mora čak ni da bude najbolji u tom nekom smislu, sada ne znam kakav je scenario, koji se vama jednostavno film najviše dopada i ne morate ni da znate zbog čega? Da. Pretpostavljam da znate, mislim, to da je profesionalna deformacija. Da, ali ja s druge strane toliko imam filmova, toliko je zapravo sadržaja pogledanog, da mi je teško sada da saberem sve ovako u jedan. Nemate jedan na prvu loptu? Nemam jedan, ne, ali na prvu loptu mi zapravo, eto, padaju možda ti neki baš filmovi s kraja 80. i početkom 90. kako pričamo o stranom filmu, kao što su recimo Društvo mrtvih pesnika, kao što je Coppolin Dracula, kao što su, ne znam, JFK. Znači, to su različiti filmovi, međutim, kažem zato što meni se čini da je svetski film upravo sa ovim, sa tom postmodernom koja je brisala različite granice, učitavala sve u filmove, pa samim tim u žanrove, zapravo napravila jedan mali haos na polju filma i taj haos gledamo danas, a tad su bili onako pravi, onako vrhunac filmske umetnosti. Koji je najbolji naš film, domaći film po vama? Pa da kažem svih vremena ili najbolji svih vremena, eto za vas. Neretvo. Da. Ja bih uvek glasao za taj film zato što prvo taj film je također pripadao jednom, ajde da kažem, nacionalnom žanu, znači jednom vrlo specifičnom filmu koju je imala Jugoslavija, proizvela, specifičnom za ovo naše podneblje. Kao što su u Italiji specifični špageti westerni, u Kini kung fu,
u Japanu samurajski filmovi, tako Jugoslavija imala, setite se, partizanski film. I ti filmovi su, eto, znači oni tvore taj jedan kanon koji se ticao, znači, nacije, tog glorifikovanja sistema, glorifikovanja heroja iz Drugog svetskog rata i naravno, jel da, samim tim pojačavanje tih nacionalnih strasti. Sledi li nam pandemijski žanr? O, da. Da, da, kako da ne. Pa dobro, to su već počeli da se snimaju filmove. To je već dosta počelo. Imali smo mi pre toga i zarazu, ali sad čemu će doprineti ova pandemija u tom svetu pokretnosti? Da, što se već pojavilo, znači nije sada ja tu nešto izmišljam, nego je već očito, a to je da upravo ova komunikacija internet koja se uspostavila još tokom vanrednog stanja putem Zooma ili drugih ovih aplikacija je postala na jedan način stilo. Znači, već je ubačen u dosta filmova, pa i serija, da ta online komunikacija se zapravo, jel da, čita film se zasniva na tome. Imali smo taj film Lockdown, imali smo brojne druge filmove. Ali ono što je meni interesantno sem toga jeste upravo to, mi smo sada, jel da, sa ovom pandemijom sve videli. Znači, sad nema film fantastike koji može da nas iznenadi. Sve smo doživjeli. Čak uključujući to da je čitav svet zatvoren i da mi svi to pratimo uživo. Dakle, mi sada... I da smo deo toga. I da smo mi deo toga, da. To nije moglo nikako da nas zaobiđe. Ali hoću da kažem da sad me zanima kakva će biti mašta filmskih autora da jednu realnost koju smo svi živjeli prevaziću. Znate šta, ne jednu, nego još dve, tri knjige. Imate vi, Boga mi, materijala za još dve, tri knjige u ovom pravcu da nastavite. Da, da, samo kad bi krenuo o pandemiji, jel da pišem, bit će tu svega i svašta. Da. Evo već mislim da će polako iduće godine, koliko sam čuo i u domaćem filmu, da se nađu te prve teme koje se tiču ovog vremena koje smo živjeli, tako da treba sačekati, vidjeti šta će tu lepo da se... Uživajte u ovom periodu, makar u tom profesionalnom smislu. Hvala vam mnogo na odvojenom vremenu.